Napola, nešto sam od pitanja, je li svađa sa Divcem završena? Kome? Sa Divcem svađa. Koje to? Ja sam svoje rekao i ne vraćam se, do dalje. Stvarno nemam vremena. Nemam vremena. Ja sam rekao svoje i stojim iza toga i odlično se osjećam. To nije moj način komunikacije. 20-30 godina koliko sam u sportu, nikad nisam tako reagovao. A ako sam prvi put tako reagovao, vjerojatno ima razloga i logike u tome. I Bože, kakve